Mic. Dobar dan, dobar dan, utorak. Utorak je, popodne. Evo ovaj kom je došao ovdje. Došla mi je Julija, jaka bri. Došla je Julija. Ovdje mic. Sad ćemo da damo Juli. Sad ćemo da damo nešto Juli. Da damo da jede. Meć. Sada ono jede lagano. Lagano. Doći, Julija. Meć. Švara voli iz ruke da jede, bukvalno iz ruke hoće da jede. Tako je. A evo ga i proleće. Ove crveno-bele bube. One su vesnici proleće. Vidite, ovo je znak da je stiglo proleće. Doći, meć. Već. To je to, vidite kako se kače lepe po zidovima. Ove bube. Crveno-crne bube. Dakle, to su vesnici proleća. Pravi vesnici proleća. Ja, Julija jede. A ove crveno-crne bube, evo i tu, vidite koliko ih ima. Vidite koliko ih ima. To vam je to. Mic. Hoći, mic. To. Čuje se neka muzika ovdje iza mene. Radi se fasada, lep je dan i sve se budi, priroda, insekti, sve. Odmeć. Julija ona voli samo posebno, voli čigu. Doći. Meć. Bukvalno samo iz ruke hoće dede. Neverovatna cicka. To je to. Eto, vidite. Neverovatna cicka. Neverovatno, to je to. Eto ljudi, vidimo se, čujemo se, hvala što pratite, zapratite ovo. Doći. Podržite ovaj kanal i hvala vam za sve. Dakle, Dejan Čupa Art,
jako je bitno da zapratite. Meni mnogo znači, vama ništa ne znači, zapravo ništa vas ne košta, samo toliko. Čujemo se, vidimo se i veliki, veliki pozdrav, pozdrav iz Valjeva. Danas je utorak, lep sunčan dan. Vidimo se, zdravo, zdravo.